Evo, naranio sam gavrane, dao sam im malo da jedu. Kako se bore, ono, ko će prepiš. Ovako i ljudi radi isto, otimaju se oko hrane. Vidi. Viš, kako ode. Ode, odnese ovaj. Odnese ovaj, gle. Gle, ode. Odnese. Da uzme nešto ono više. Tako i ljudi rade isto. Otimaju se po hrane. Ko je jači, taj ostaje. Viš.